Marijane Antiću, dobar dan. Dobar dan. Trud se isplatio. Ognjen Antić postao je pre nekih, po sigurno sat vremena, možda i manje, prvak sveta. Ti si njegov otac i njegov trener. Dvostruka radost. Tako je. Trud dugogodišnji se svakako isplatio i mi smo završili tako što smo postali prvaci sveta, na krovu sveta smo u kickboksu. Ja sam malo razmišljao, Ognjen Antić je prvi prvak sveta u pirotskom sportu u istoriji. Pa, napisao je novu stranicu istorije pirotskog sporta. Upravo tako. Kako si ti preživljavao sve tri borbe, samo ti znaš. Ajmo da ih vratimo. Prva borba. Tako je, Ognjen je boks na prvenstvu, prva borba je Kanađanin bio, to je bilo četvrt finale. Og je tu ubedljivi dosta bio, dominirao i da kažem ovako, s lakoćem pobedio Kanađanina. Polufinale. Druga borba, pobediš i Kanađanina, on se plasirao u polufinale, gde je naišao na jednog veoma ozbiljnog i dobrog takmičara, koji je svakako, ja mislim, po mojoj proceni bio favorit isto za zlato sa Ognjenom. I to je bilo finale pre finala, zato što je to bio jedan veoma težak meč, gde je Ogi gubio prve dve runde i onda u trećoj rundi samo svojim srcem i je došao do pobede. On je ostavio svoje srce u ringu, ponašao se kao lav, nije se dao i nije se predao do zadnje sekunde i to je rezultiralo pobedom i isplatio se taj njegov rad i trud. Marijane, šta je odlučilo koji udarci nožni Ognjen ima dugačke ruke? Pa komplet svakako svi udarci, to K1 je disciplina, to je najtvrđa disciplina u kickboksu, gde su dozvoljeni svi udarci, počeo od stopala pa do glave, svi nožni udarci, svi ručni dozvoljeni udarci. Ognjen je dominirao kikovima, to su ti niski nožni udarci, i najviše poentirao na njima. Naravno, uz pratnju ruku, to jest ruke kao uvod i onda te nožne Da. udarce. Sinoć kad smo se čuli, ti nisi bio siguran. Čak si prognozirao da finale može bude i sutra. Tako da, ovo što si mi malo čas javio, bio sam iznenađen. Kako je išlo finale? To je bilo iznenada. Finale, borac, isto je dobar borac. Svakako na tom prvenstvu su najbolji borci iz svih država i tu nema rasprave da je neko loš i da je neko došao da izgubi tu. Svi su došli za medalju i svi daju maksimum od sebe u ringu. Ogi u finalu je boksao s Izraelcem, koji je isto ozbiljan borac i dobar borac, Izraelac. ali Izraelac, tako je. Ali Ognjen je svakako bio u sve tri runde bolji i čisto je tu pobedio bez 3-0, nema Kaži mi, bez mogućnosti protivniku da preokrene u njegovu korist. ti Ognjen ste se čuli, on tamo ima trenere u reprezentaciji. Tako Videli je, ste ovog Ognjen. Izraelca. Šta je u taktici eventualno bilo novo ili je Ognjen radio svoje? Ognjen je pratio svoju taktiku koja se pokazala kao uspešna. Tako, Ognjen je dobar tehničar, ima dobar tajming, boksuje i napadački, zna da boksuje iz kontre, da kažem, zna sve aspekte borbe i samo u zavisnosti od borbe je menjao taktiku. Negde moralo napadački da ide, negde boksuje iz kontre. I to je svakako meča do meča. On ima tamo jednog izvrsnog trenera i selektora reprezentacije Srđana Radulovića, koji mu je mnogo pomogao i vodio ga, da kažem, kroz mečeve. To je čovjek velikog iskustva
koji ima veliki broj borbi za sebe i tačno su pogodili i tajming i taktiku i sve kako treba. Ti si mi rekao 2.500 učesnika u konkurenciji kadeta i juniora, bilo je tu vidim borbi na tatamiju i u ringu. Tako je, preko 60 zemalja i više od 2.500 učesnika. Jedno veoma ozbiljno i jako takmičenje. Marijane, kad se posljednje počuo s Ognjenom? S Ognjenom jutros pre borbe, on je još uvek u sali, ne mogu nikako da ga dobijem. Čim ga dobijem, vidjet ću i njegove utiske i o borbi i o celoj toj i o celom događaju. Naravno, pozdravi ga, čestitaj i ako bude bilo moguće, pokušaj da imamo i Ognjena. Naravno, hvala i u svoje i u Ognjenom ime. Marijane Antiću, budi ponosan otac i ponosan trener. Čestitam. Naravno. Koji su sad novi ciljevi? Koji su novi ciljevi? Pa dobro, sad još uvijek ne razmišljam o tome. Ovo je cijela godina je bila teška, puno priprema, puno rada, odricanja. On je svaki dan dva puta dnevno trenirao i nije uopšte ne čudi što je došao ovaj rezultat. Nije to preko noći. Ognjen bokse od svoje 10. godine, da kažem, i trenira i radno i vredno. I ovo je jedan, u stvari, do sadašnji najveći uspeh u njegovoj karijeri, ali koji se nije desilo preko noći, nego puno rada i odricanja. Ali to ne mogu da vide ljudi, pa i možda ne razumeju. Ne samo da ne mogu da vide, već i ne umeju procenjuju, da poštuju. On je učenik srednje škole, je li tako? Tako je, tako, učenik srednje škole. U kojoj školi? Tehnička škola. Svakako da zahvalim školi na razumevanju zbog njegovog odsustva. Tehnička škola je dobila prvaka sveta. Marijane, čestitam i očekujem da omogućiš da čujemo i svetskog prvaka. Hvala još jednom, Nešo. Pokušat ću. Živjeli prijatno.